Što se tiče Spajićevog ekonomskog programa Evropa Sa 2, ja bih prvo molio da ga pokaže. Pokaži ga mi Lojko. Vidjeli smo da si objašnjavao Šolcu u 10 sekundi svoj ekonomski program jer si izletio iz nekog špajza u tom hotelu i vidim da je Šolc bio prilično zabrnut da mu neko ne sprema atentat od strane njemačke ljevice, jer je teško bilo shvatiti da si u 10 sekundi mogao Šolcu da objasniš program Evropa sa 2, a evo dva mjeseca te mi pitamo, reci nam i objasni šta znači taj program Evropa sa 2. I vidim da su me kritikovali kada sam saopštio kako je Spajić obećao da ćemo živjeti 150 godina, oni su rekli nije tačno, saopštio je da ćemo živjeti 120 godina. I kao neko ko se dugo bavi politikom, vjerujte, koliko gotovo primamljivo zvučalo, ja sam pokušao da napravim jednu analizu ko će glasati Milojka Spajića kad čuje da će živjeti 120 godina. Snahe sigurno neće zbog sve krva. Zetovi sigurno neće zbog tašta, a tašte i sve krve sigurno oće zbog zetova i snaha. Znači, ipak nisu podilili, nisu pomirili Crnu Goru, kako je rekao Jako Milatović. Jer ako bi ušli u tu jednu fantazmagoriju da ćemo da po 120-150 godina kao kornjače sa Galapagosa, da ćemo imati bjelosvetske avanture kao što je on imao poput Don Juana i Kazanove, da će plata biti hiljadu eura odmah na početku njegovog mandata, a da nam ne objasni kako, mogao bih i ja to da vam isto ponovim i da dignem godine života na 200, platu na 3000, da kao što je rekao Deo Đurović, ukinem i petak i četvrtak i ponedeljak i utorak da radimo samo srijedu, a da se ostalih dana pripremamo za to radno vrijeme i da to bude četiri sata samo. Od 9 do 12, a da pauza bude od 10 do 11. Evo ja mogu sve to da vam ponudim. I da vam kažem, to je realno, samo mi dajte glas. Ali ja bi onda bio isti kao oni, A ja ne želim da budem isti kao oni. Jer sam odgovoran i ozbiljan